A ti, Niksa, u tom klipu ste bili u onom Expo sajmu, na Dubaju, Jesmo, sajmu. Expo, iskreno da ti kažem, veliko razočarenje. To opljuvali ste ga, momački. Jesmo, zato što ja sam na 3-4 puta bio na Expo, jednom tada i sa Nixom, ko sam više puta odlazio tamo vamo, ali kako se zove, Expo je veliko razočarenje jer puno je para potrošeno, 25 milijardi, a tu u principu i nema sadržaja. Šta je glavni problem? Nedostatak kreativnosti. Mnogo su para potrošili da naprave štandove, a ti štandovi stvarno nisu nešto. Znači ti uđeš u taj štand, tamo je neki stiropor, neka ogledalo na kome uključe neki projektor, kao da bude neki hologram, a to čak ne bude ni hologram kao što ti očekuješ neki 3D nešto, nego bukvalno na ogledalu neki projektor, nešto preslikao, ništa posebno. Sa šta je problem? Problem je što je u principu sve jako loše. Vidimo, svaka od država, naročito ovih većih država, ima svoj štand. Štand je oblikovan posebno od spoljašnosti, ne znam, kineski oblik u svemirskog broda, ovaj je, svi su neko futuristički izgledaju. I ti kad vidiš štand, recimo, lupam, štand, ne znam, Belorusije ili neke države, i vidiš od spolja, to izgleda kao svemirski brod, ti kažeš, jao, sad ću ja ovde da uđem, ko zna šta je unutra, onda uđeš unutra, ništa, neki panoji, neko drvo, kao, ono, od plastike, par nekih, ono, kao, projektora, i ti kažeš, au, šta je? Onda vidiš ono štand SAD-a, moram da čekam, onda čekaš ko idiot 5-10 minuta, na nekim štandovima se čekalo po pola sata, ja nisam, mrzelo me. I onda uđeš i vidiš ništa, imaju od stiropora neku statuju slobode, imaju neke kao panoa, ima neke pokretne stepenice koje te vode kroz to, na kraju neka kao od plastike maketa nekog ono kao ovoga, kako se zove onoga, one navođene ove letelice što je išla na Mars, ali Dronovi. ništa, da, u principu ništa posebno nije. Taj Expo, kad gledaš na onim društvenim mrežama, ima mnogo dobru reklamu i ti sad očekuješ tamo ćeš da vidiš veštačku inteligenciju, holograme, robote, budućnost neku, ništa. Glavna atrakcija im je bio neki robot i taj robot izgleda kao nešto što je naručeno sa AliExpressa za 150 dolara, tako izgleda. I što je neko plastično, neko sa smajlijem nekim, ovako malo, i on se pomera, i onda kad ti staneš ispred njega pokaže na displeju smajli. I I to to je je to. ništa, ništa ne radi, znači ono, nivo tehnologije kao iz 91. kao one igračke, ne znam, ono, a kad se sećaš kad si bio klinac, bilo one plastične, kao ono ima sapa ga, ono, znaš, kao nešto, ono, Aha. stisneš pa se on smeje, znaš na šta mislim, ono, Da, Jamagoči se zvao, da se da. Da. sećaš. E Sećam kao se, taj oni ljubimci Jamagoči, kao. kao, da, kao ono plastičan takav, i on šeta i pokazuje smajli i nešto, ništa, ništa ne radi, ono, nikakva interakcija, nema, pokaže ti smajli i eventualno mahne, ono, nečim, ništa, ono, bukvalno, idiotska stvar, oni su reklamirali to kao glavnu stvar na tom, kao Expo, kao taj njihov robot koji je simbol, a robot je u principu glup, ništa ne radi robot. On ima displej na kome pokaže smajli i kreće se, čak ni nema neku reakciju s ljudima, sad da možda se igra s tobom ili da mu ti da staviš loptu pa ti on vrati, da bude neka fora nešto, nego sve je nekako potrošeno, puno para. E sad, šta mi se svidelo na Expo? Svidelo mi se mnogo štandovi, siromašnijih država iz Afrike, iz Azije, sa Kariba, koji nisu imali para za one velike štandove, znači da, kao recimo, ne znam, što su neke države ono, napravile ceo štand koji od spolja izgleda kao svemirski brod, stavili unutra holograme i to, i koji su zakupili bukvalno jednu prostoriju, onako, ne znam, tu, i u tu prostoriju poređali sve šta imaju, ne znam, narodne nošnje, hranu, artefakte, muziku, panoe o kulturi te države, ne znam, sve što imaju što njih predstavlja. I to je u principu bilo 5 puta zanimljivije od ovih velikih štandova gde su potrošene velike pare, jer uđeš na neki štand neke karipske države i onda vidiš tamo, ne znam, njihove instrumente, muziku, nošnje, kupiš neke njihove ljute sose, popričaš sa njima, onako imalo je neku životnu komponentu. Dok štandovi ovih država koje su imale puno para, su bile protraćene pare jer pare ti ne obezbeđuju ideju. Ti imaš pare, ali nemaš ideju kako, šta da uradi s tim parama i napraviš nešto što bi trebalo kao da bude jako impresivno, u stvari si stvorio ništa.
Meni je bilo interesantno, recimo svi naši poslovni ljudi ovde, ja ličnosti kad idu u Dubai na taj expo, to grme story, najveći, najpopularniji, najbolji sajam, kakva tehnika, šta je, šta je ono. Ja sam bio A ti, Niksa ste, ja mislim, prvi realno predstavili stvari kakve jesu, vi ste prvi rekli, bože, ovo ne liči ni na što, ovo je dosadno, ovo je očajno, žali bože para. Žali bože para, dosadno, nema ništa u principu da se vidi. Ono kad obiđeš taj dan, ono šta imaš da vidiš, na kraju nikakav utisak ti ne ostavi u principu. Kažem ti, meni jedino što su bili zanimljivi, to je ono što nismo pokrili sa nikom, to su štandovi malih država. Zašto? Jer je meni zanimljivo da gledam te narodne nošnje, muziku, hranu, da kupim neki suvenir i to. Ovi veliki štandovi čak nisu imali ni to. Znači ništa nije bilo na velikim štandovima, sve je bilo kao neki spektakl, a u stvari je bilo bukvalno ništa. E sad, zašto ljudi to kače? Zato što ja njih kapiram, prevalio se put čak u Dubaj zbog toga. I onda moraš da kažeš, ja sam ljudi bio nešto i video. A druga stvar, to je stvar malo i društvenih mreža. Ako toliko ljudi hvale na društvenim mrežama, svako hoće da se pohvali da je on kao video taj spektakl. Mora da je dobro, a? Da, mora da je dobro. U stvari nije ništa u principu. Ono, gubljenje vremena i ništa posebno, niti ništa zanimljivo. Evo recimo, ja sam bio na najvećem gamerskom sajmu, tu bio sam 4-5 puta svake godine, idem sad kako je korona, nema. Mislim, gaming nije neka grana koja je sad najbogatija. Mislim, dosta to skromno izgleda i nemaju tolike budžete kao recimo Dubaj i Emirati. Međutim, sećam se da je Wargaming pre 3 godine, zadnji put kad se održavao sajam, potrošio je 1 milion evra. Oni su kompanija koja pravi one tenkiće, znaš onu igricu World of Tanks. Oni su dali 1 milion evra da podignu tank Tigar na sred hale i on je visio sa krova onako i ti si prolazio tu ispod, mogo da ga gledaš. I po meni to je bilo nešto najoriginalnije što je neka kompanija to uradila u promociji. Jest, jest. E to recimo vredi, ali šta je stvar? Ovima je nedostajala su takve ideje. Zašto? Jer je svaki štand bio identičan. Znači uđeš i sve se sastojalo od nekih LCD ekrana, projektora, ali nekako nije bilo ukupljeno iskustvo, nije bilo kreativnosti, nije bilo ideje. Znači, totalna propast.